To vidiš, tu su i metnu drva. Što najjasnije je bilo na njih. Stavi na paški. Nešto je neko. Ali što oni medije ne mogu vidjeti, ali vidit ćemo to. Ne volim to. Sve nas je više. Ne volim ja to da ne vidim. Hodno se druži. Ja sam polučio. Rijetko ja to neka. Noći ti zemalski. Jesi viš šta su mi hodili?